iz toga je vrlo važno videti kako će i ko će prvi pronaći svoj ritam. Ovde Campazzo uz dosta sreće dolazi do lopte i onda mozak koji radi toliko brzo, zapravo 300 na sat u ovoj situaciji, bacio loptu ka košu i dobit će dva slobodne bacanja. Treća lična za Zeka Ledeja. I sada je Partizan i u bonus, ali pogledajte ovu situaciju. Dobra reakcija Vramovića sa leđa i onda pokušaj šuta. Ovo ne vidimo često.